Gospodine Tomiću, ponekada je dobro i kada se ne igra onako kako vi želite, a da se osvoje bodovi. To su neke karakteristike timova koji imaju određenu sigurnost i onda kada im ne ide. Pre svega želim da se zahvalim domaćinu na gostoprimstvu, jer ranija nekad gostovanja koja smo imali, nismo imali gde da se pozdravimo sa ljudima, niti smo imali doček dobar. Ovde smo zaista imali i dobrog rivala, i dobrog domaćina. To što smo mi ovog trenutka dobili utakmicu sa 1-0 je splet okolnosti. Ovo kad se bude sve negde sračunavalo, vidjet će se koliko je ovo i dobar rival bio i teška i neizvesna utakmica. I tim su mi draži ovi bodovi ovde, jer znamo na način kako smo ih osvojili, da smo morali mnogo energije i truda da uložimo. Naravno, takmičarski odigrali ne mnogo lepo, ali takmičarski je ovog trenutka najvažnije, jer i nekoliko igrača, znate sami da imaju žute kartone, nekoliko su, njih su povređeni. Očekujem da, naravno, ovi žuti kartoni su ovde već obrisani, odnosno i osluženi, a vidjet ćemo sa povređenim igračima, tako da probamo da sa Moravcem Orionom u nedelju budemo sa pirotskom publikom opet ti koji će pokušati da budu dobri i kvalitetni, da se radujemo sa nova tri boda. Možda će biti prehrabar u oceni, ali Trstenik je izgleda bio najjači rival do sada sa kojim smo igrali ovog proleća. Pa oni su jedan dobar tim, oni to pokazuju od prvog kola i svojim rezultatima. Možda oni sami nisu zadovoljni koliko su bodova osvojili, ali jedna dobra ekipa, najbolji tim protiv koga je Radnički zasigurno odigrao ovu polusezonu. A vidite još jedan detalj koji ste istakli, a koji bi trebao bude normalan, a to je ovo slučaj i gospodin koji je komesar za bezbednost i zahvaljujući kome mnoge stvari se u futbolu dovedu u red, ali zaista smo ovde primljeni izuzetno dobro i možda bi to trebalo bude primer za ostale. Trstenik je izgubio, ali su i u porazu bili veliki. Naravno, ukupna organizacija utakmice bila onaka kakva doliko jednom takmičenju, pa ono se zvalo Srpska liga, tako da to je to. Futbol je igra i futbol ne treba stvara neprijatelja, nego da stvara prijateljstva i druženja, a na kraju uvek neko mora dobiti utakmicu ili će se ona završiti nerešeno. To ne znači da ostajemo sportski neprijatelji, nego iz toga izvlačimo svi super nekakvu dobit. Idemo dalje, Trstenik je za nama, čekamo Moravac. Naravno, ovo je već završena utakmica, okrećemo se već koliko ovog trenutka da sumiramo, da vidimo kako to izgleda, još jednom da kažem, sa tim povređenim igračima. Žute kartone smo odradili, tako da dočekamo Moravac u najboljem raspoloženju. Zaboravio sam na jednu konstataciju. Vi ste danas bili bez krila. A Radnički na ovoj utakmici je baš to mogao da uradi. Dakle, dva brza momka, kakvi Samrđić i Momić, danas bi dobro došli. Pa, to je kad bi bilo. Šta bi bilo kad bi bilo, ali je konstatacija ta. Naravno, konstatacija dobra, ali uvek tim mora da igra i da zna da se takmiči. Kad takvih igrača nema, to je prvenstvo i prvenstvo nosi takve stvari. Ja sam rekao da će biti povreda, da će konkurencija i konkurentnost su jako pozitivna stvar. Kad imate klupu koja je dovoljno duga da može da zameni takvu vrstu igrača. Ne treba nam rezultat danas ubedljiv, jer je teško i sa grupom igrača koja nije igrala danas. Pitanje je da li bi mogli rezultatski ubedljive da napravimo rezultat, ali je važno da smo dobili tri nova boda i da je tim odigrao zaista maksimalno, pogotovo u tom drugom poluvremenu na rezultat. I jedan detalj iz Pirota, da su slušalci zvali, tražili da prenos traje što duže i da skoro ovakvog reagovanja i ovakve radosti nije bilo po završetku utakmice kao sad. Pa ja ću biti zaista zadovoljan trener kad se fudbalski Pirot podigne na noge i kad ga, evo, polako ga vraćamo i kad bude narod dolazio na stadion onako kao što je to u stara dobra vremena bila. To je ono zadovoljstvo zbog čega se fudbal igra, naravno, gledaoci. Mi to već polako radimo, nadam se da će znati da ovaj rezultat pretvore u veliki broj gledalaca protiv Moravca Oriona u nedelji. Gledaoci, i pobede, i pobede. Tako je, samo tako. Idemo dalje.